a naš gost u studiju, ministarka energetike i rudarstva, Dubravka Đedović-Handanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Juče je i noćas strašna oluja, došlo je do pada stubova, nestašice struje. Kakva je situacija? Pa situacija u Beogradu je stabilna, znači u toku noći i pre svega sinoć. Nestalo je i u delovima Beograda. Jeste, sinoć je nestalo, kod Bogoslovije je jedna trafostanica bila pogođena i to je dovelo do prekida u napajanju i na Zvezdari na Palilu, međutim brzo je uspostavljeno napajanje iz alternativnih pravaca i sve što je bilo i u okolnim naseljima u Žarkovu sanirano je pre ponoći ili nešto posle ponoći. Jutros je najkritičnije u području Banata. U Novom Sadu za sada je stabilno, iako je veliko nevreme. Oko Titela... Evo, nastavilo se nevreme, evo i... Pa nastavlja se, mislim, mi smo sad svedoci da leti imamo iste takve vremenske nepogode kada je električna energija u pitanju, kao i zimi. Skoro imamo i veliku potrošnju, kada su vrućine, onda naravno troši se više struje. Je moguće da leti je veća potrošnja struje i za grejanje, za hlađenje? Još uvek nije baš, ali kada su velike temperature preko 30, 32, 3 stepena, onda potrošnja bude veća od uobičajene po 30-40%. To znači da se približavamo potrošnje u toku zime. Ali evo i da samo pomenem ove građane Titela, ja sam pomenula da smo... Oni nemaju struje. Pa uočili smo probleme baš oko Titela i ekipe su, i svi dispečerski centri su apsolutno pod alarmom i ekipe će intervenisati čim nevreme prođe, ali ne mogu ni da intervenišu kada je jako nevreme. Šta, ispadaju trafostanice, da li kolodi? Pa dolazi do prekida upravo zbog, da kažem, kvarova na mreži i zato je bitno da ulažemo u našu mrežu, da je dalje modernizujemo. Ja sam ponosna jer smo za kratko vreme, za manje od godinu dana smo 2.500 km mreže uspeli da ojačamo. 730 trafostanica smo zamenili, odnosno preko 736 i neke su još u toku koje se završavaju. Pametna brojila smo ugradili, 300.023 pametna brojila smo ugradili, tako da napredujemo u smislu da investicije koje smo obezbedili prošle godine, i tu moram da pomenem da nam je Evropska unija pomogla kroz bespovratna sredstva, da započnemo zaista istorijski najveće ulaganja. Radit ćemo na automatizaciji, mreža bude digitalno, da može boljom mrežom da se upravlja, da bude ekipama lakše, da ima manje gubitaka, i taj projekat je u toku koji se realizuje i uz pomoć francuske vlade i njihove najveće kompanije koje ima ogromno iskustvo pre svega u pametnoj mreži. I nastavit ćemo to da radimo jer bez toga nema ni stabilnosti, kao što moramo i da nastavimo da radimo da obezbeđujemo i više električne energije, odnosno bolju i veću proizvodnju. Evo, nedavno je došlo do kolapsa u regionu, nestala je struja svuda, u svim zemljama osim u Srbiji. Tad je Srbija bila pozitivan primer, u Hrvatskoj se žali tako nam i treba kad nismo iskoristili neki kabel ispod Jadrana, s kojim je Srbija preko Crne Gore povezana sa Italijom. Da. Da li zbog toga smo mi imali struju tamo? Pa znate, tu je veći niz faktora koji utiče na tu situaciju. Činjenica jeste da je severni deo Crne Gore ostao napojen zahvaljujući Srbiji. Činjenica je da smo pametno planirali i razvoj obnovljivih izvora energije, to je da nismo dozvoljavali nekontrolisano pristupanje našoj mreži kada su u pitanju solari i vetroparkovi. Koliko god da su oni čistiji izvor energije, oni ugrožavaju stabilnost naše mreže zato što pre svega nema kontinuiran dovod električne energije, zato što to su variabilni izvori, a opet mreža mora da bude... Koliko procenata od vetroparkova i od solarnih panela? Mi smo od 8.500 megavata instalisanih, mi smo imali 500 megavata kada su u pitanju obnovljivi izvori energije, međutim taj broj se podiže značajno pa ćemo biti na blizu 700 do kraja ove godine. Koliko je to procenat ukupno? Približit ćemo se 10%.
Ali ne zaboravite da mi imamo i hidrokapacitete koji utiču sa 25 do 30%. Prošle godine su bili 36%, zato što je bila dobra hidrologija. Znači, naš je cilj da do 2030. svaki drugi megavat bude iz zelene energije, ali to ne sme da ugrozi našu mrežu. Znači, mrežu moramo da jačamo, moramo da je stabilizujemo i to smo radili, ulagali, nastavit ćemo još više. To je i predsednik Srbije rekao da apsolutno moramo da vodimo računa o novim ulaganjima. Mi smo i plan razvoja infrastrukture energetske usvojili prošle godine, odnosno vlada Srbije ga je usvojila, koji podrazumeva blizu 15 milijardi ulaganja u naš energetski sektor u narednih 10 godina, što pokazuje da potrebe za električnom energijom rastu, potrebe da se mreža stabilizuje, da bude još jača, da naše interkonekcije budu osnažene i sa Mađarskom, i sa Bugarskom, i sa Bosnom i Hercegovom, i sa Crnom Gorom. Sa Rumunijom smo to već postigli. Nastavit ćemo i sa ostalim susedima da budemo stabilni i onda naravno da takvi prekidi kao što se desio taj lančanik koji uopšte nije ni malo naivan i ni malo jednostavan nas zaobiđu, ali to je samo opomena da mi moramo da radimo još više. Kad su ovako vremena, ovakve oluje, grad, užas, i u Srbiji nestaje struje. Ma nestaje i u Francuskoj i u Nemačkoj. Mislim, ja sam živjela u inostranstvu dugi niz godina i apsolutno sam bila svedok da i u Italiji i u Francuskoj nestane struje kada su i nestane internet, nestane uopšte telekomunikacije, se prekinu kada su dođe do ovakvih nevremena. Mislim da mi moramo da budemo, pre svega da građani znaju da smo mi svesni i da ulažemo i da radimo na tome da ojačamo našu mrežu, a naravno da sam zahvalna svim građanima što imaju strpljenja kada i dođe do prekida. Zaista ekipe vredno rade na terenu da te kvarove saniraju, odnosno da obezbede napajanje iz alternativnih. Čista energija, to je litijum, litijumske baterije, električni automobili, nešto što će obeležiti našu budućnost, to je nafta budućnosti. Samo 2-3 političara su ostala pri onome što su mislili kad su doveli Rio Tinto u Srbiju. Dragan Đilas je rekao da i dalje veruje u litijum, da je to budućnost Srbije, da je to nešto čemu treba težiti. I Borko Stefanović je dao izjavu da je to dobro, ali ne da se time okoristi Vučić i njegov režim, nego da se s tim sačeka dok oni dođu na vlast. Pa što da vam kažem, mislim da su baterije pre svega budućnost. To sad već vidimo, mi smo sad već svedoci, mi smo svesni, svet je svestan i pre svega šefovi država da ne mogu da ostvare energetsku tranziciju bez kritičnih sirovina mineralnih, u to spada i litijum. Mi smo zaista imamo tu sreću da možemo da se pohvalimo 17% svih rezervi na kontinentu da se nalaze baš u Srbiji. To govori i Nemačka, to govore svi u Evropi. I Francuska i Nemačka. I govori se da bi to bilo 18, ako bi zaokružila korišćenje litijuma kroz litijumske baterije i proizvodnje električnog automobila, da bi to se u budžetu Srbije osetilo 18%. Pa negde su procene od 18-20, tu se negde vrtimo, naš je zapravo cilj. Da bi to potpuno drugčija zemlja bila. Pa ja sam ubeđena da bi to drugčija zemlja bila i to dokazuje i da opozicioni političari misle da bi oni razvijali taj projekat da su na vlasti, kao što su ga razvijali 2001. i 2003. Ali rekao im je Omer Karabek, čuveni novinar na RTS-u koji vodio Dnevnik i koji je bio dugo u Slobodnoj Evropi i u Minhenu, sad u Pragu, i on je dobio neku nagradu, došao u Beograd i za N1 je rekao, kaže, ne možete mu ništa. Ako Vučić bude krenuo u litijum, on će imati pare za penzije, za nove investicije. Kaže, bit će velika kriza u Evropi u budućnosti, neće biti mnogo stranih investicija, tako da će Srbija biti jedino izolovano, uspešno ostrvo i vi nemate nikakvu političku šansu. Tako je
rekao opozicija. Mi već sad imamo najveći rast u Evropi kada je privredni rast u pitanju. Znači, on je se približio 4,6% i to je nešto što zaista nas u ovom momentu svrstava u sam vrh evropskih zemalja kada je ekonomija u pitanju, ali ono što takođe želimo da nastavimo da razvijamo, pre svega na našem putu ka Evropskoj uniji, to su i najviši standardi i kada je zaštita životne sredine u pitanju i kada je rudarstvo u pitanju, a ti međunarodni standardi postoje. Mi samo treba da budemo mudri u smislu kako ćemo primenjivati te standarde, da dođemo do najboljih rešenja, do najboljih tehničkih rešenja, najboljih inženjerskih rešenja, a da ostvarimo ciljeve našeg rasta i razvoja koji apsolutno se vezuju za kritične sirovine kojima je Srbija bogata i na kojima istraživanjima radi već 20 godina. Znate, mi smo rekli, ej, mi ćemo kada Nemci budu, a Nemci će pre nas početi da otvaraju svoje rudnike, rade već na dva rudnika. I nije slučajno da su neke nemačke fondacije finansirale demonstracije u Srbiji protiv litija. Pa upravo, verovatno, zbog toga da bi sprečili Srbiju da može da se razvije. Ali Srbija je uspešna zemlja, evo, ti si živa po svetu, vidjela si svašta, ali samo u Srbiji postoje profesionalni demonstranti. Kad god vidimo kad neki demonstranti provale u vladu Srbije, na njihovom čelu je Zlatko Kokanović. Da li je to zbog prosutog mleka, zbog malina, da li je zbog Vidikovca na Kablaru, da li ne damo Jadar, neće proći. Interesantno, svi ti ljudi su prodali, evo ovde ima ugovor, njegove primedbe, svi su prodali Rio Tintu zemljište i prave se da to se nije dio. Oni traže da država otme kuće, imanja koje su oni prodali i da im vrati ponovo da još jedan put prodaju. I oni su vrlo ozbiljni ljudi koji brane Srbiju. Zapravo, gospodin Kokanović je u suprotnoj situaciji. On je želeo da proda i potpisao je saglasnost. Evo, da pokažemo. Ali se nije realizovalo zato što na tom delu nije više bilo potrebe za otkupom zemlje gde se njegova zemlja nalazi. I on je besan krenuo. I onda je krenuo da priča, naravno, protiv tog projekta. A isto tako i Aleksandar Jovanović Ćuta, kada nije uspeo malu hidroelektranu da sagradi, onda je počeo da bude najveći protivnik malih hidroelektrana. Mada je on ovde bio gost, tražio da se ukine ova televizija tokom gostovanja, a onda je rekao nisam hteo mini hidroelektranu, hteo sam samo vodenicu. A samo vodenicu, pa da, to je jedna druga forma. I njega su finansirale neke fondacije iz Austrije, koja u Austriji ima na hiljade mini hidrocentrala. Ima ih preko 1000 i apsolutno njima upravljaju. Ono što smo mi uradili jedini u Evropi, to je da donesemo propis kojim ne mogu da se grade u zaštićenim područjima, u područjima koji su po prirodi se ističu i značajna. Znači, otišli smo i korak dalje od evropskih propisa i mislim na kraju krajeva da je to dobro. Znači, mi treba da upravljamo na pametan način našim prirodnim resursima, ali ne na štetu ni naših građana, ani naše privrede, odnosno našeg budućeg rasta. Ali vi videli ste koliko je to licemerno. Ne, nisu samo Kokanović i Ćuta, nego i drugi su ovde. Neki su i prodali zemlju. Većina onih koji su bili na protestu u Loznici su zapravo ljudi koji su prodali svoju zemlju. Koji je lider u odbrani Jadra, prodaje svoje imanje, evo imamo i ugovore ovde. Jeste, gospodin Milan Petković, postoje dokumenta, kako da vam kažem, to je sve zapisano. On je otac Nebojše Petkovića, koji je najveći zastupnik pokreta Ne damo Jadar, a upravo je njegov otac prodao tu zemlju, onda se njegova supruga Mirjana objasnila na jednoj televiziji kako su eto roditelji bili bolesni i dementni, a ugovor je kod notara overen. Mislim, znate, kad neko može da priča protiv svoje familije zarad sobstvenih interesa i to javno, a onda da bude bastion nekakve borbe, kako može tim ljudima bilo ko da veruje? Evo, kad su blokirali... Građani sami mogu da donesu sud. Kad su blokirali Gazelu, kad su blokirali razne saobraćajnice, evropske koridore, što je zabranjeno, Srbija kao država mora da garantuje slobodan prolaz evropskim koridorom. Oni su rekli da je to
spektakao, da je to umetnost, da oni glume Marinu Abramović, da se to ona proslavila, da je tako izgleda otprilike i Savo Manolović, koji je, kad je video do tog posla da je malo naroda došao, besan, on je legao pod neko drvo u hlad i zaspao. Pa lakše je spavati nego raditi i raditi na programima svojih pokreta ili svojih stranaka, a da oni budu utemeljeni na činjenicama, na informacijama, na proverenim podacima, a ne na lažima. Evo, vidjela si ovaj protest koji je bio. Jedini cilj je da se sruši Aleksandar Vučić i aktuelna vlast. Ali apsolutno drugog argumenta nema i to narod vidi. Znači, studije su upravo, kompanija je samoinicijativno objavila studije da bi stručnjaci, eksperti mogli o njima da debatuju, da dođe do boljih rešenja. Ali taj pokret je pokazao da je to u stvari jedan političko okupljanje koje za cilj ima samo da i usmereno protiv aktuelne vlade, protiv predsednika države, bez utemeljenih činjenica, a od strane onih koji su upravo prodali svoju zemlju kompaniji, uzeli solidne novce. I sad država da uzme ta imanja da opet proda? Ne znam šta je tačno zahtev. Znači, vi ste dobrovoljno u slobodnoj državi, u apsolutno normalnom privrednom okruženju dogovorile se dve strane da jedna proda drugoj zarad novčane koristi. I sad ste vi posle nekog vremena rekli, mi smo najveći protivnici. Pa zašto ste omogućili uopšte toj kompaniji da nastavi da se razvije i da istražuje? Vi ste joj omogućili, a vi protestujete sada. Pa koga vi zavaravate? Kao političari koji su i doveli Rio Tinto, potpisali sporazume sa Rio Tinto. Rio Tinto, kad je vlada donao odluku da se obustavljaju svi radovi, je najavio tužbu i međunarodnu arbitražu, kako je ugovorom i predviđeno. I govorilo se da bi Srbija doživa ekonomski brodolom, da je to stvarno ostvareno. Sad se krenulo u drugu fazu i govori se da iz Evrope ohrabruju Srbiju, da Srbija ne pravi smetnje snadbevanje litijuma u Evropi, jer je ova kombinacija jadarit litijuma i rude bor ili borat, niko nema. Govori se da ipak u Nemačkoj je nešto drugo. Drugčije su situacije, komplikovanija eksploatacija, da je šansa upravo ovaj jadarit. Mislim da će sve zemlje iskoristiti svoju šansu. Znači, od Nemačke, Češke, Velike Britanije, Portugalije u kojoj se već proizvodi, kada pričamo o Evropi, do Čile, Argentine. Znači, ja sam sigurna da nijedna zemlja neće pokušati da iskoristi tu šansu, pogotovo u evropske zemlje, jer je Evropa donela i regulativu kojom nalaže da minimum 10% kritičnih sirovina dođe iz Evrope. Znači, to znači da su svesni deficite koji imaju, odnosno dolaze, važnosti te sirovine. Uglavnom dolazi iz Kine. 70% da se procesuira u Kini i u odnosu na tehnologiju koja je u Kini zastupljena, koja očigledno odgovara i proizvođačima baterija, pa onda i vetrogeneratora, solarnih panela, automobila i tako dalje. Ali ta borba za litijum je nešto što će obeležiti svetsku politiku. Evo, vidimo pokušaj državnog udara u Boliviji. Predsjednik Arce je bio uhapšen, načelnik generalštaba izveo državni udar. Očigledno neko ne može da mu oprosti, što je na ovom svjetskom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu sedeo pored Putina zajedno sa predsjednikom Zimbabvea. A prethodni je srušen s vlasti upravo zbog litijuma. Znači, litijum je nešto oko čega će se voditi ratovi budući? Pa upravo zato što je sirovina koja ima malo, a koja je neophodna celom svetu. I mislim da mi treba pametno da tu poziciju iskoristimo i da zaista se svrstamo u vrh Evrope, a to će nas dovesti i na mapu svetskih proizvođača. Naravno da budemo pametni u smislu razvoja ne samo sirovine, nego i baterija i potencijalno električnih automobila. Mi imamo sreću da imamo domaću kompaniju
u Subotici koja proizvodi baterije po, da kažem, metodi koja se nigde u Evropi ni u zapadnom svetu Vučić je, ne razvija. I mislim da treba u naše resurse tu, da... bateriju koja se proizvodi u Subotici i ona je neuporedivo manja nego baterije koje se koriste u automobilima koji se proizvode u Evropi, koje su nekoliko tona. Tako je, tako je. Mislim da su tu, da imamo sjajne ljude, da imamo sjajne istraživače. Je to naš patent? To je naš patent i apsolutno su za to već i uspeli da obezbede određeno finansiranje, koje uopšte nije malo, od strane američkih fondova i da pošalju svoj proizvod na testiranja u velike kompanije, japanske, nemačke, da upravo te kompanije mogu da testiraju taj proizvod. I mislim da treba da podržavamo takve inicijative i treba da iskoristimo da u tom smislu imamo i sirovinu, a možemo da imamo i finalni proizvod u našoj zemlji. Kažem, ne postoji nemogućih projekata, postoje samo loša inženjerska rešenja i zato upravo uz pomoć struke, uz pomoć eksperata mi možemo da dođemo do najboljih rešenja i mi možemo da apsolutno obezbedimo da se Srbija dalje razvija i da se razvija na zdravim osnovama, znači na temeljima koji predstavljaju zapravo najviše standarde evropskih zemalja. Rio Tinto je tek sad izašao sa jednim sveobuhvatnim izveštajem gde su najveći eksperti u Srbiji učestvovali. Držao se od početka bahato, očekivao je da taj projekat brani predsednik Vučić, vlada Srbije, nije uložio ništa u lobiranje, dok su mnoge fondacije kojima nije odgovaralo da Srbija bude lider u korišćenju litijuma, su uložile ogromna sredstva da se organizuju demonstracije, da se u javnosti predstavi na pogrešan način litijum, da je to opasnost za Srbiju, da će to uništiti Srbiju. Širene su razne paranoične priče i tek sada je nešto drugo. I zato je bes na nekim televizijama koje su očigodno plaćene da vode kampanju protiv eksploatacije litijuma, kaže eto, iz vlade traže da eksperti govore na televiziji o prednostima. Znate kako, mi ne treba apsolutno niko iz vlade da ništa priča, tu su stručnjaci, tu su studije, izvolite, javna konsultacija treba da postoji, ona je apsolutno dobrodošla. Nažalost, velike korporacije se više bave svojim poslom nego medijskim strategijama, jer nije im to, kako da kažemo, oni rade svoj posao. Ali, s druge strane, moraju i oni da shvate, da moraju ljudima da objasne. Znači, šta je projekat, čega se tiče, koje su mitigacione mere predložene za određene izazove, kako planiraju da razviju jedan deo eksploatacije, kako procesni deo. Znači, treba da jednostavno ljudima pojasne i da na kraju krajeva onda o tome debatuju stručnjaci. Imamo ih dosta, hvala Bogu, eksperata koji zaista mogu na ovu temu da argumentovano pričaju, a ne da to rade kvazi ekolozi koji su prodali svoju zemlju kompaniji, pa sad se, evo imamo i Dijanu Đedović, nažalost, nema nikakve apsolutno srodbinske veze sa mnom, liderka stranke Slobode i Pravde koja je ubedljivo izgubila u Loznici, ali je njen muž sa svojim bratom prodao takođe zemlju kompaniji Rio Tinto. Znači, imamo jednu situaciju koja se apsolutno politizuje i upravo zbog toga narodu želi da... Što je zanimljivo? Zanimljivo je što evo određeni mediji se bune zašto sad tobože Rio Tinto demantuje. Kaže, stižu nam veliki broj... Ali prilično indolentan je bio Rio Tinto ranije. Uopšte se nije mešao. Pa znate kako, zato što ja poznajem i sarađivala sam mnogo u prošlosti sa tim velikim korporacijama. Kažem, oni su usmereni na svoj posao. Oni nemaju uopšte svest o javnom mnjenju, o medijima. Oni su toliko moćni da njih to lobiranje ne interesuje. Pa mislim da nije samo ni to. Oni jednostavno nemaju svest da novinar kada postavi pitanje da on očekuje odgovor za 15 minuta, a ne za 3, 4, 10 sati ili ne daj Bože sutradan. Jednostavno nemaju tu svest. Ali naši ljudi nisu shvatili signale. Dolazi Angela Merkel u oproštajnu poslu. I nije slučajno jedan nemački novinar je pitao
da li očekuje da će Srbija prvo otvoriti rudnik litijuma. Ili kad američki zvaničnici ovde govore o litijumu, kao da naši ljudi ne razumaju šta to znači. Pa možda, eto, ja ipak verujem da ljudi razumeju. Iskreno. Ja mislim da ljudi razumeju. Ljudi su pokazali na poslednjim i lokalnim izborima i na parlamentarnim izborima da razumeju, da veruju. Oni koji su organizovali demonstracije izgubili su na izbori. Ili su omogućili projektu da se razvija. Lično. Mislim, to ljudi treba da shvate da se ovde radi o licemerstvu. Nažalost. Mislim, ali to je... Ljudi rade stvari zbog sobstvenog interesa. Znači, nema, kako da vam kažem, nema tu mnogo priča o ekologiji. Znači, prodali su zemlju, hteli bi još jedan put da je prodali. Pa, ili su nezadovoljni što možda nisu dobili više, ili smatraju da je zemlja više vredna, da treba da bude više vredna. Znate, to je sada apsolutno moguće su razne scenariji, odnosno šta neko može da misli, koji je svesno ušao u jedan ugovor i odnos ispred notara, znači overio određene ugovore i sad kaže ili priča lošo o svojoj familiji, kao ova gospođa Petković, ili pak se pojavljuje na protestu, ili je aktivista političke stranke. Tako da mislim da ljudi to vide i na kraju to su i brojke pokazale. Mislim da treba da radimo odgovorno, posvećeno, da budemo apsolutno u skladu i da iziskujemo najviše standarde. To je jako bitno, to je pre svega bitno zbog same Republike Srbije i da kažemo nema izvoza sirovine. Znači nema projekta ako se sirovine izvozi. Nego kod nas dolazimo do kraja... Od rudnika do automobila. Ili do baterija za skladištenje energije. To će biti budućnost. Znači skladištenje energije će biti budućnost. Isto kao i elektrifikacija saobraćaja. Ne samo električna vozila. Šta je sa kamionima? Šta je sa brodovima? Moram da vas prekinem. Došli smo do samog kraja razgovora. Hvala vam. Pa znate, možemo mi ovako još sat vremena tema. Ne, morat ćeš doći koliko iduće nedelje. Hvala. Biće mi zadovoljstvo. Hvala vam.